poštovanje, dragi prijatelji. Bravo. Evo, sada radimo nešto interesantno. Kao što vidite, ovo je kruška, jel da? Da, viljevovka. Viljevovka. I šta ćemo da radimo? Stavit ćemo flašu, na malu krušakicu u flašu, znači. I da? Da nam poraste unutra da bude velika kruška. I onda je nalijemo rakiju. Da, kad se sve završi. I šta onda radimo? Tako usta, pa? I šta onda radimo? Onda ništa stavimo za ukras da stoji na ormaru. Da, nećemo da popijemo. Samo kad dođu gosti. Da. Znači, prvo smo ovu flašu uvezali, kanabom. Evo vidite. I sad ubacujemo kruškicu. Znači, gledali smo da skinemo lišće. Da ne bude lišće, da ne stvara neku kondenzaciju, da se ne ukvari i tako dalje. Da bude gola grančica sa plodom. Sada samo prosto i jednostavno uvežemo, mada to vezivanje nekad zna da bude komplikovano, mora da se izaberu i grane lepe, fine, znači da to bude sve fiksirano, ako dune neki vetar ili šta god, znači da to stoji čvrst. Da ne otkine. Ali mi, evo, grana je ova dobra, drži se ovde ovaj grlić, ovde ima zašto da se lepo priveže, da se nasloni. Da, jako bitno je to da ima gore zašto da se priveže. I onda iza pašle. Posle je to stvar mašte, gledate kako ćete što bolje to da privežete, da što bolje stoji. Da. Evo, tu smo i ovo uhvatili. Čekaj da vidimo. Pa to, nema to gde, to je dobro. Sad samo znači da zavežemo lepo u nekoliko čvorova. Jedan čvor. Da. I ta kruškica kad porasta u toj flaši. To će biti nešto mnogo lepo. Rakija se nalije, najbolje jabuka ili loza, a može i kruška, ali nema potrebe, jer onda posle primi miris kruške i imate, i svaki put, znači može da se dolije, i imate miris kruške, evo vidite, to je lepo, super pritegnuto. Ovo, da li možemo? Može to jedno dole da se najveza neku grančicu da ohvati. I to je to. Ajde da bude što bolje i što jače. Takođe morate da vodite računa prilikom stavljanja, plodovi kruške mogu da budu jako krti. Desi se da se po nekoliko, što se kaže, polomi dok se to ne uspe, a evo mi smo uspeli. Posebno dok su ovako još mali, oni su nežni. Mi smo evo sada uspeli iz prve. Evo sada ćemo samo još jednu, dve flaše i to će biti to. Evo, sada smo ovde stavili jednu manju flašicu od 0,3, znači stavljamo raznih zapremina, da deluje to onako lepo, interesantno, dekorativno. Potrudit ćemo se da vam prikažemo ako uspe sve na kraju, da. Kako to izgleda. Samo što je ova, ova je nešto loša, vajde da će to da ostane. Pa dobro, probali smo. Da. Dobro, sad ćemo ovde da je još jedno, zato što su slabe grane oko nje. Ali dobro, sad ćemo mi to opet da... Da pričvrstimo koliko može. Koliko može da se pričvrsti. Pa šta je Bog da... A dobro, stoji, stoji. Evo, još jednu ćemo da vam prikažemo i to je to. Evo, još jedna. Još jednu, evo, mi ćemo da stavimo. Mi to već imamo, tako da neko ćemo da uzimamo, već imamo. I rakija. I evo, jako interesantno, znači bukvalno kruška ispuni celu ovu flašu, stane malo rakije, ali je vrlo interesantno. To će super da stoji, dobro je zategnuto, dobra je grančica. I to je lepo za ukras, a i za poklon sutra da nekome kad odnesete nešto, da. A i za piće. Neobično, specijalno. Lepo. Da. To je to. Pozdravljaju vas i vole, plodovi prirode. Pozdrav.